Sad lep dan, ja sam se probudio. Kako je ovaj lep dan danas sa... Sada da vidimo šta ima nešto za doručak. Cvetiće. Mrzim cvetiće. Što najviše mrziš cvetiće? E sad ćeš da dobiješ svoje. E sad ćeš da dobiješ svoje. Šta imamo drugog krepera? Stani pre toga. Ok, znao sam da sam se teleportirao kao dobi, ovaj kličer, ali kličere, molim te se susrećeni. Ne možemo tako da se susrećenimo kao pravi ljudi. Kao da pustiš pesmu kao la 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 la. Samo tako, samo da neseš piće i piješ. Okay. Hej, kod neću rođena. I kada kaže taj kličer, on sad je bezobrazan. Hoću lušino kafe, hoću da kakim, hoću da čitam knjigu, hoću da jedem. I sada jedi doručak. Ok, ali pješću je cveće. Ah, kali, mrzim cveće. Kup, njom. Ali kličare, moraš papati za doručak. Koje sjede cveće za doručak? Povratit ću, nije mi dobro. Što ti se ne jede? Cveće. Ali to je za doručak, kričane, susretili se. To, ne može tako da praviš svoje probleme. Pa tako se raduje. On nije hteo da pravi probleme zato što pravim neki šou za kričana. Ćao, ovdje je kriče, desiljan, nove magije, koja da niko ne zna. Monte, gasi ovaj šou. Šta se upravo desilo? Što si bre ugasio šou? Kretenu jedan, debilski, Harry Potter. Mi ugasio šou, ti glupi! Sad ću da te razbijem, kurvetino jedna! Kako me ovaj Harry Potter nervira. Tak, jel to Hermiona? Da, Hermiona! Moramo da tražimo gde je Hermiona, zgubljene. Ali ne znam gde je Hermiona, moram da se žalim. Ovdje je zaključano. Ajde, otvori se bre! Pan, Olik, definitivno neće da dobije subscribere, neće ništa da jede. Niti papa neke cveće, nešto, bilo šta. Znači, ko još jede cveće za doručak? Da, raduje se što sam ja... Hermiona! Hermiona, mama! Volim te, Hermiona! Gdje je Hermiona? Oh, kako je lep Stezi Brek! Ali znam kako da sam se ohladio. Monte, silosi. Pa, niko neće da papa cveće. Da papa i bija cveće. Znači, meni neće da se jede cveće. To je ovako fučina, brate. Ja se stvarno želim. Herone, mi smo sjajan tip.
povredio si me. Molim te, ovaj dan je previše najgori. Kako se desilo samo za jedan put? Ali molim te, sad znaš kako se to desi. Uvek ti moraš nešto platiti kao drugari iz Hogwartsa. Možda ti nisi hteo. Ali ja sam hteo da vidim kako je lepo imati svoju kuću za svoj plac. Dobro došli na moj šao. Ja sam Kriče i desiram nove magije. Gasio prišao. Opet ovaj glupi Harry Potter. Če udališ te. Toliko si nesvesan. Ovaj lik mi je ugasio šou. Kako sada treba da ga nateram da ne ugasi? Zašto bih ipak to uradio? Neke stvari koje su tek lude. A ja se stvarno nerviram. Ali molim te, gasio sam ti s njim i nikad više nemoj pričati o nekim magijama koje trikuje. Da, zato što niko, ali neće niko da pravi tvoje probleme danas. E pa znaš, to je tvoje probleme su skoro raspadate. Mrzim napolje. O, molim te, molim te. Šerim tvoju substancost da niko da ima svoju ljubav. Pa da, ako želiš samo prve stvari, i onda moraš da se desi. Pa kupat će se u moj akvapark. Izbriši tog malenog odavde u šatu. Da, sad si upravo gotov i nikad više nemoj da se vratiš u taj glupi akvapark. Pa sada sam htio da se kupam. Izbaci ga napolje, odma, Rone. Sada si gotov i nikad nećeš da se vratiš. Što bi tjela? Eksplodite padlu! Eksplodite padlu! Šta si ovo radio? Meni se dešava srta mi lupost 30 sat! Ali kako? Ali molim te, znači Kričere, verujem ti. Znam da si potpuno... A izmevao si neke stvari koje su. Što se vi dvojica kupate? Pa, samo sam htio da se kupam zato što me Kričer izmeva. Izmeva? Okej. Okay. Pokvali su se. Juš, zašto mi stvarno ne ide? Sad je tek 2 sati. Sad mi već ovaj lik probija mozak. Da, samo želim stvari koje su tek dobre. Sad se smiri. Eksperto patotre! Okej, znam da ste se svi smirili. Ako želite, samo okej. Ne bi išao slaviti rođene kao oj Kričer, ja da kidam stvari, e pa ne bi, nikad neće biti daži nekog jednoroga ovde. Da niko, samo zna, da niko ono, ali znaš šta, pa stvari su nelagodne, oni su hteli da naprave svoj život. Kada, recimo, Petija Popović rođen u 1860. godine, a kako? Ali me ništa neće dotičati ako velikovi ne zabađuju nešto, ne znam šta treba da rade. Ako ja saznam, moram ja da saznam neke stvari i koje su lepe.
O, kričere, molim te, susedice, moramo da se vratimo sa ove kuće. Ali molim te, samo život kraj. Zašto bi iko napravio cele godine? Znači, 2023. u sljedeću godinu da ćemo prebaciti 2024. u slavnicu Krišnera i sada treba nekako da ubacimo svoje poznate youtubere kao neki biste biste i o život mi je kraj. Samo život, niko. Ali molim te, samo jedina stvar koju možemo da učinimo jeste strah. Jeste jedna mala tišina koju ćemo mi izuništavati tvoj Boga. Oh, kako, sada znamo, imaš jedan mali dar koji ćeš popraviti, osim jednog. Da. Okej, vratit ću se sad kući. Pa ovo je naša kuća, znao sam. E, gdje? Evo ga, sad sam se teleportirao. Gle, sad kako izgleda sad London. Prestani da pričaš. I ti prestani da pričaš Harry Potteru. Ćao Londonci, gdje se? Telefon! Ćao, ovdje kriče. Oh, zašto bi zatvorio iko vrata? Ček. Ok, da vidimo. Ako da pređem kroz ove ograde. Pa ne možeš da prođeš ako... Ako smo da prvo makti. Pa da, samo ti znaš da je ovo kraj tvoje dane koje su loše. Pa nema sve svrke. Sad bi život kida. Osim ako idemo u Lučino kafi, onda bi ne bi se žalio ako Lučina propada bilo šta. Ok, očistit ću sve ovo, da izribam ceo svo, zato što su neki ljudi posarali ovdje, ne znam što. A što je ovo? Juu, šta je ovo bre? To je ventilator. To je ventilator. Kako sam umro! Opet! Zašto dva puta umirem bre? Juu, čovječe, kako? Znači, ne mogu da verujem. Ćao moja ljubavi, gdje si moja babice? Da, to je naša mama. Da, to je naša mama. To je naša mama. Okej, skuvaj ti nešto. Znači, uzimamo ovaj digrije. Ovaj požar. Stavimo ga ovdje. Sipamo ga u crvenu vodu. Kuhamo ga. Sad se, koja je 30 sekundi? 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 19, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stoko! Gotovo! Sad je kuhan i sad će da prekuje Harija. Sad da stavimo ovdje. I sad će verovatno da pije jer će da sve eksplodirati. Ha! Kabu! Eksplodiralo mi je grlo Rone bre! Moje grlo mi je eksplodiralo Rone! Reci mi, znači, moja glava mi je cijela eksplodirala, zato što mi je prankovao i meni me gori grlo,
i eksplodira. Samo te kričer prekovao i ništa više. Pa da, što sam te ja prekovao? Pomoć! Ups, moramo nekako da ga oštitimo. Oštitit ću ga. Sad ću te pomoći. Hajde! Hajde! Kako da ga izbavimo odakle? Gle kako se zaglavio sve pare! Ja ne mogu da verujem. Ovo je nešto najuspešnije što sam ikada vidio. Sad treba da... Drone! Jesi to ti? Drone, spasit ću te! Osim ovog što je zaglavio. Kako da ga zaglavimo, znači... Sad će vam umetno... E, sad se izbavio, hvala vam! Kako si se izbavio? Pa ne znam, kako je ovaj lik... Kako sam se ja izbavila, hvala vam, ljudi! Pa ništa bolje. Zavodne trambaja je savršena. Dobrodošli u moj svet! Ovdje je moj štab! Te mi je metla! Au, čoveče! Dobrodošli u moj voz! Danas vozimo voz u moj šalom! Ajmo da parkiramo ovdje negdje. Aja, ova parking mesta. Malo se raspadala klupa. Kako je ova noć? O, kako bi se jako kupa. Ja ću kupiti ja u novom akvaparku. Da? Je ovo izgleda kao akvapark? Ima ovdje rogoza. Ne rogoza, nego trske. O, kako ću da se kupam. Znači, ovo je moj akvapark. Prinkovat ću zato što Hagrid i Harry Potter će da odu ovaj akvapark u Hogsmeadu. Jao, meni. Nemoj više da me prinkuješ. Znači, nisam ja family friendly ovog dana. Da psujem minimalno 10 puta. Skačiš ju. Hoho, kako je moj. Znači ti je skočio u bazen, Harry. Ne sviđa mi se bazen. Wow. Konjići, wow. Znači, ne sviđa mi se. Ovaj akvapark toliko. Oho, kako je lepo, prije se kupati se, haha. Previše je dobar. Previše mi se ne sviđa. Ajmo, Rone, nazad. Ajmo sada, Rone, nazad. Okay. Znam da je ovo loše, ali znači znam da sam jako mokar. Veruj mi, znači ne mogu da verujem, ali ne mogu da verujem, zašto bi ceo dan niko radio za bez 10 minimalno puta da treba da psujem. Što si me prankovao? Šta? Šta je to? Znači, ovo je znak Hogsmeade, jer ti samo izmevaš moje stvari koje su lude.
Dokrenuli smo voz i... Bio si tako nesmisan! Hteo si da ideš u ovaj akvapark koji postoji u Hogsmeade-u. Taj glupi mali! Znači, samo Olik će da ide u pakao 100%. Olik će da ide u pakao 100%. Ajde, reci, objasni se, zašto si našao taj akvapark? Pa, u Hogsmeade-u je bilo gužva, ali sam zato našao tajnu. Koji tajnu? Ovdje su bile trske. Trske? Da, trske. Trske, trske. Da, trske. Kako me nervira, znači, postoji Klicerova akvapark. Kako se toga ne sećam u Hogsmeade-u? Ali verujem ti, Rone, samo sam htio da ti kažem za najgori krčmar na celom svetu. Ostavit ću ga u šator gdje se ne bi teleportalo napolje. Samo znaš, ali ljubav je okrutena. Ne može niko da te čuva osim krčmara koji je bezobrazan i našao svoj akvapark. Ali, Harry, molim te, sada držim lampu i sad... Ne, Rone, ne! Okej, znam da je ova ljubav okruta, Harry, ali ja želim tvoju ljubav da se osveti. Pa svima ti nešto lako, Molim te, sad ostavi tog kričara. Napolje! Napolje? Oh my god! Ali kričar mi je moj brat. Šta im da se osvetim, zato što treba da ga platim. Sada je tek popodne, već 3 sati, ne mogu da verujem. Čovječe, meni glava trese, ali niko, samo hoću da imam svoje probleme, osim ako ovaj lik je totalno lud, bezobrazni, koji hoće da peva, koji hoće da se igra, koji hoće da... Samo ti, Džuskaj. Ostavi ga kričara napolje sad. On nije niko. Znači lik je totalno prso. Znači sada ostavi ga na miru zato što je prso. Harry i Kričar su prsli. Jesi Bobi prsli? Ti to izmevaš? Znači, prestani. Ćuti, nemoj da se smeješ. Kakav glupan. Što Lalek meni kaže non stop. Čovječe, sad... Molim te, fokusiraj. Šta? Ja sam Kričar! Ne mogu da verujem! Gdje sam ja? O, evo ga. Teleportirao sam se u Kričara i od svih. Ne mogu da verujem. Život mi je tako len. Ali srcem jako lupa na sat, ali 300, na 300. Ili 360. Kako je život len. Za jednog dana ne bi se žalio, osim jednog lika koji neće da sluša mene, niti Harry Pottera. Život je tako len,
niko neće da ga primi. Da, zato što je ljubav okrutna za mene. Znaš što mi ja niko radio zbog mene. Znači, ljudi nisu totalno normalni. Znači, ovo je... Čupakabra, čupakabra! Bilo je čupakabra ovdje. Znam da je čupakabra bio ovdje. Da gde? Ah, gde je brez čupakabra? Čupakabra! Čupakabra! Evo ga! Čupakabra! Uhvatila sam ga. Iju! Čarci, ne može da bude negde drugde. Čupakabra? Čupakabra? Čupakabra! Bazi, bazi, bazi! Zabavno da sam ga uhvatio, čarci. Gde su svi čupakabrici? Gde su? Gde su? Gde su? Ojoj, čarci. Čupakabra! Šta je eksplodiralo? Eksplodiralo je... Da, smetio se sve! Čupakabra! Je moguće da svaki put vidim čupakabru, a ona se sakrije. Čupakabra! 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 Stop! Čupakabra! Čupakabra! Evo ga, evo ga! Kako je ovaj model za 320 evra? Ostavi taj pečurku! A živa je! Automobil je! I to... Skupa je! I nećemo ga ništa platiti osim svih, ali nikoki, znači pazi, imamo mi to, pazi, svi su ovdje otišli golubovi, ali niko ne zna šta bih ja radio osim jednog dana koji ja radim, jeste. Znači našao sam dva moja akvaparka. Gdje može da bude čupakabra? Čupakabra je trebala za sve. Čupakabra? Ja sam našao tu glupu čupakabru, ne mogu da ga... Tu je! Čupakabra! Juju, čovječe, bila je... Gle, čupakabra ne je bila, ali nema veze. Ćao ljudi, pojedao sam statim kameru i dobrodošli u snežni breg. Može li opet već jednom za snežni breg? Ali znao sam da je ovo ljubav najukrutnjena stvar. Ukakio sam se. Treba mi pomoć za Harijem da ide u WC. Da vidimo šta je dalje. Ne mogu da pređem put. To je zato što je zabranjeno, mi smo u akti 1 Harry Potteru. Kako je život okrutan bez svih ljudi. Sad mi daj neki sok, neki sir. Grlo me boli. Prankovao me. Znači, eksplodirala mi je grlo. I usta. I celo telo. I gori me usta. I glava me udara! I razbija! I kako ovo sada da sredimo? Kriperu jedan, šta si to napravio? Život je beskorisan. Samo 5 sati mi treba nešto da mi se jede, neki doručak od nešto. Ne, nego ručak. Kako bi ja jeo ručak? Ja bi jeo pauka za ručak. Pojeo si za jedan zalogaj, pa sad je tek ručak.
Pa ja sam za jedan zalogaj. A biće sada posle večera. Sad je, oj, 10 sati. Oj, 9 sati. Ako želite da se uvijek drugi deo, oj, treći deo, ostavite like.